A mi o svim najvažnijim političkim dešavanjima govorimo sa gospodinom Brankom Radunom. On je analitičar i gost Info jutra. Želim vam dobro jutro i hvala što ste ovdje. Dobro jutro vama. Gospodine Radun, poprilično je napeta situacija kada su pripadnici opozicije u pitanju i u posljednjih nekoliko nedelja sve su glasniji i jači napadi na predsjednika Aleksandra Vučića. Da li država greši u tome što je možda previše tolerantna na one koji izuzetno oštre pretnje smrću na račun šefa države tako javno i otvoreno govore? Pa imate tu različite stvari. S jedne strane, deo kampanje se vodi van Srbije. Znači, dobar deo naloga botova na društvenim mrežama koji učestvuju ovdje u političkim kampanjama nisu iz Srbije, već iz regiona. I pod kontrolom su službi bezbednosti u regionu. Tako da mi imamo tu i bezbednostni problem. Nije samo reč o tome šta jedni drugima govorimo, da kažemo vlast prema opozicija prema vlasti ili to što je upereno protiv Vučića, već imamo i jednu kampanju gde se ljudi koji nisu iz Srbije, nisu ni Srbi, predstavljaju kao Beograđani Srbi, građani Srbije. Jel vi ne znate ko stoji iza tog naloga? Vidite neki nalog, recimo na Facebooku, kaže čovjek Petar Petrović iz Beograda. I ljudi su naivni, obično veruju, ako se neko predstavlja da je iz Beograda i da je to, a on nije iz Beograda, nije iz Srbije, već su to nalozi koji su godinama pripremani, razvijani da on, recimo, piše ćirilicom, ima srpsku zastavu, predstavlja se kao naš čovek, a onda krene u, da kažemo, neku, predstavlja se kao neki ekstremni, na primjer, opozicionar, a zapravo nije ni Srbije. Imamo ove naloge koji su poznati, to su političara, novinara, javnih ličnosti, to je nešto sasvim drugo, i koji su iz naše zemlje ili iz regiona. Znači, imamo sad jednu celovitu, kompleksnu kampanju protiv vlasti Srbije u kojoj učestvuju mediji iz regiona, evo ovdje vidite Bosna, Slobodna Bosna, sarajevski mediji, zagrebački mediji, podgorički mediji, onda zatim, da, onda pored toga, kažem, ima gomilu ljudi na internetu koji se predstavljaju kao Srbije, građane Srbije, a nisu to, već njih kontrolišu regionalne strane službe. I imate na kraju i ljude ovdje u Srbiji koji su eto, ostrašćeni u toj meri da prete, jel tako, političkim protivnicima. I od tih sad neki su samo ostrašćeni, neki su profesionalci, kako bih rekao, i znaju zašto to rade. Te kampanje se pokreću... da kažemo, ne bih rekli baš s jednog mesta, ali postoji isti ton, u istom momentu se dešavaju kada je potrebno da Srbija, ne znam, poklekne oko nekog pitanja, kada je potrebno, recimo, oko Kosova, da naša strana se dodatno pritisne, da bi popustila oko nečega, onda odjednom imate, iskoče vam stotine tih, da kažemo, naloga ili već postojećih ili novi se stvaraju koji vode kampanju tako da običan svet naivno čita misleći da je to, eto sad neki naš čovek koji piše, a zapravo dobar deo njih, većina njih, kažem, nisu iz Srbije. A je li to najveći problem savremenog doba, što postoje društvene mreže gde uz nekoliko klikova pojedinac može iza lažnog identiteta da iznese izuzetno teške rečenice, pretnje smrću, da objavljuje fotografije? Ako on recimo iz neke države Evropske unije piše nešto, ne možete lako njega ni da identifikujete,
ko je otvorio nalog? Pa nalozi se preuzimaju, hakuju, kupuju. Vi možete kupiti nalog neki. Dođete, kažete nekom, evo, 1000 evra, ti imaš ne znam toliko pratioca i taj nalog ima neku svoju istoriju. Naprimjer, 10 godina ljudi prate taj nalog i misle da je to, a on čovjek prodao nalog nekom drugom i na kraju ne zna ni kome je prodao. I taj nalog može da se zloupotrebi isto tako. Ljudi ne znaju šta se dešava sve u pozadini društvenih mreža. Vode se, znači, brutalne prljave kampanje i mnogo šta ne možete. Znači, šta sad ako neko iz Kanade, na primer, piše neke stvari? Kako vi sad možete prvo da identifikujete tog, pa onda kako da ga privedete pravdi, da ga tužite na nekom sudu, na koji način vi možete neku ko nije ni građanin Srbije, žive ovde, udaljen je od ove zemlje, iz ovog, čak nije ni ovo, možda ni u ovom regionu, kako vi možete da tu pohvatate sve konce? To nije jednostavno. I time treba više država da se bavi. Znači i službe bezbednosti i policija. Nije to samo internet kriminal u pitanju, već i pitanje bezbednosti. Da neko utiče na javnost Srbije, a da vi znate ili pretpostavljate da on radi za strane službe i da čak nije građanin Srbije. Da. Znači, mi smo premalo davali pažnje tome do sada i nismo se time bavili. Znači, druge države, naše veličine, ne govorimo o nekim velikim državama, imaju svoje internet timove u službama bezbednosti koje pronalaze takve naloge, neutrališu ih, razotkrivaju ko je pravi vlasnik, ko stoji iza tog naloga. Morate upoznati ljudi, upozoriti, razotkriti te ljude koji, kažem, dobar deo njih ni ne žive u Srbiji. I to je ozbiljan posao. Evo, recimo, šta su Amerikanci uradili kada su osumničili neke ruske botove na internetu da oni utiču na njihove izbore. Oni su ih sve pratili, pronašli su njihove vlasnike bez obzira gde su, demaskirali su te ljude. Na kraju ispostavilo se da to bila malo jedna preterana priča, zapravo da Rusi zapravo nisu ni učestvovali, nešto preterano, onaj izveštaj koje su napravili obaveštene službe o tim, da kažemo, internet aktivnostima Rusa, zapravo se opovrgla glavnu tezu da su, kada je Donald Trump prvi put pobedio na predsjedničkim izborima, da su Rusi uticali preko društvenih mreža. Ali, kažem, bavili su se time ozbiljno. Znači, to su ozbiljni izveštaji koji idu prema Senatu, Kongresu, obaveštajni rad je tu bio prisutan i države sve moraju da paze na to ko zapravo ima uticaj. Vi zamislite, uzmete neki, kupite neki nalog za 1000 evra. Znači, to uopšte nije neki novac. Nedostižan, da. I malo ga razvijete, stavite neke lepe stvari, neke spotove, nešto, i sad dođe vam tu 10, 20, 50.000 ljudi da vas prati i onda stavite neku objavu koja ne mora bude uopšte istinita, neku provokaciju i to još boostujete. Stavite nekoliko stotina evra i to će da vidi pola Srbije. Kao ozbiljan medij, koji, kao što, recimo, mediji moraju da budu prijavljeni, plaćaju porez, imaju neku vrstu kontrole. Znači, ovo ne postoji ništa, nikako. Znači, to je kao divlji zapad. Vi ne znate ko stoji iza tog naloga. Naravno, pretpostavljate, vidite da kako vodi kampanju, omakne im se neka reč, vidite da nisu odavde. Kad kaže da je Beograđan, ja ne znam gde je Sava centar. Kaže, on je Beograđan, ne zna gde je Sava centar. Ali poprilično zbunjuje... Onda vam je jasno da nije Beograđan, i da nikad nije bio u Beogradu. Da, ali građane izuzetno zbunjuju i oni koji imaju i medijskog prostora i
zaista naprave konfuziju. Mi ćemo pogledati jedan prilog u nastavku. Dakle, ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Goran Vesić, izjavio je da se poslanik opozicije Aleksandar Jovanović Ćuta predstavlja kao borac za životnu sredinu, a da je zapravo reč o osobi koja ima dvostruke aršine i čiji je kum investitor Miroslav Kovačević gradio kompleks Park Šumice na mestu gde je bilo zelenilo. I zato ću se sada obratiti, i podaci koje ću sada izneti su javni podaci. I to su podaci koji govore o tome kako je bešćašće tog poslanika i kako ima dvostruke aršine. Slušamo od njega od jutros kako se bori za zaštitu životne sredine, kako će da blokira puteve, kako je beskompromisan borac da se životna sredina zaštiti, ali sve dok ne pomenemo jednu zgradu u Beogradu, a ona se zove ekskluzivni kompleks Park Šumice. Ova slika koju ću pokazati, inače skinuta sa interneta, to je slika u kojoj se vidi ovaj gospodin ovde, koji se predstavlja kao kum gospodina Jovanovića, izvesni Miroslav Kovačević, investitor, koga inače zovu Mića Ćuskija, tako je, koji je sagradio, dame i gospodo, ovaj ekskluzivni kompleks, Park Šumice, pored samog parka, i vidite, gore imate i 4 bazena. I sve bi to bilo u redu, gospodin je dobio regularnu građevinsku dozvolu, evo je ovde, takođe skinuta sa CEOP-a, gde svaki građanin može da je skine, da pre izgradnje ovog kompleksa na tom mestu nije bilo ovo zelenilo i šuma. Gospodin Miroslav Kovačević, kum i finansijer gospodina Jovanovića, je posekao, dame i gospodo, 461 stablo. 461 stablo. I da li ste mogli da čujete da je bilo protesta kad su se Park Šumice gradile? Ne. Da li ste mogli da čujete da se neko oko toga bunio? Naravno da ne. Znači, ono što može kum, ne mogu drugi. E to su, gospodo, dame i gospodo, dvostruki aršini. A da vam još nešto kažem, tamo gde je bilo ovo 461 stablo, za one koji ne znaju, tu vam je u blizini 8. Beogradska gimnazija i muzička škola Petar Konjević. Znači, oteli su deci 461 stablo. Ne mešam se u poslove bilo čije i ne znam šta je ko gradio. Da, ja mog kuma volim, s njim se družim od drugog razreda osnovne škole. Ne zanimaju me njegovi biznisi. Gospodine Radun, situacija u Skupštini je bila, ne možemo reći, zanimljiva, zato što smo opet imali pojedinca poput Ćute koji je bio zadužen za ponašanje koje zaista ne priliči instituciji kao što je Narodna skupština. E, da li se upravo takvim modelom ponašanja na pravi način i manipulišu građani, ali isto tako i pokazuje jedno određeno nepoštovanje prema njima, jer se svi pitamo da li će Narodna skupština da bude to što Ćuta želi i teren za takvo ponašanje, ili će ipak biti mesto gde se donose važne odluke, odluke u ime svih nas? Pa, kako bih rekao, političari pokušavaju da iskoriste opoziciju, pre svega iskoriste skupštinu za neku svoju promociju. I svako radi kako zna i ume, neko učestvuje u raspravi, da kažemo, trudi se da razume ono što je tema, da da neki doprinos, a neko pravi kafanu, je li tako, od toga, birtiju, seosku. Svako radi ono što zna, kako da kažem. I, nažalost, o time što mi pričamo o tom ponašanju, on, Ćutinom ili bilo čijem, on znači je uspeo. Mi ne pričamo o ozbiljnom sadržaju Skupštine, šta su rekli iz redova vlasti, kakve su pitanje ljudi iz opozicije postavljali, šta su ovaj odgovorili. Znači, čim govorimo o nečijem incidentu, znači on je na neki način uspeo, on je privukao pažnju. I u nekom procentu, delu nekog biračkog tela, to neko možda bude i simpatično, koje je možda protiv vladajuće koalicije, eto kao Ćuta im je ne znam šta rekao ili tako, dobacio.
Znači, oni se bore za neku pažnju. I, nažalost, pošto se i mediji više bave tim, tako, kafanskim dobacivanjima ili nadgornjavanjima, potpuno je van fokusa ono što je ozbiljno bilo na, što je bilo tema zapravo Skupštine. Tako da, u vremenu društvenih mreža, to ide na TikTok, ide na Twitter, ljudi obraćaju pažnju na te, da kažemo, incidentne situacije, a potpuno, ko sad zna šta je zapravo bila rasprava na Skupštini? Svi znaju o incidentu na Skupštini. Naravno, ne mislim da će oni nešto politički profitirati na tome. Ljudi ipak kad glasaju, ne glasaju za nekog šoumena i zabavljača, već za nekog ko donosi neku vrednost, ko ima neki plan, program, ko, da kažemo, stvara neku vrstu poverenja da može nešto da uradi, da promeni. To na ovaj način ja ne vidim baš da je uspešno, ali da privlači pažnju, da postaje viralan na društvenim mrežama, to sigurno. I to je njima možda i dovoljno u ovom momentu da je to dobio neki prostor. Postoji sad jedna vrsta nadmetanja unutar opozicije ko će da ispliva. Znači, ovi izbori, po meni do sada, ovih godina, nisu bili izbori za to da ko će da, ne znam, niko nije ozbiljno ni verovao da može opozicija da pobedi vladajuću SNS, već se bitka vodila između opozicijnih stranaka. Ko će isplivati? Pa smo imali propast neke desnice, pa ulazak Nestorovića. Na tom planu ovde smo imali opet neka tumbanja u građanskom delu opozicije. Ne znam, Đilas je bojkotovao beogradske izbore, a Sava Manojlović je izašao prvi put. Znači, imamo neke promjene unutar opozicije. U odnosu na prošlu godinu imamo drugu opoziciju sad, drugačije odnose snaga. Neki su stari, ali su ili jači ili slabiji u odnosu na prošlu godinu, a neki su opet prvi put se pojavili na političkoj sceni. A neke koje smo gledali godinama su se maltene sklonili sa političke scene. Znači, sad se vodi bitka i u Skupštini ko će se kako pozicionirati unutar opozicije. I, recimo, Ćute i neki misle, ako oni prave provokacije, onda će neko da odgovori te provokacije i on će dobiti medijski prostor, iako negativan, ali, Bože moj, bolje ikakav nego nikakav. To je njihova računica da dođu do pažnje opozicionog biračkog tela, da ojačaju. Znači, bitka je za opozicionog biračko telo. Znači, tu je sad borba ko će biti glavni opoziciji. I on misli da će na taj način on iskočiti, a neki, recimo, poslanici ili poslaničke grupe koje imaju ozbiljan pristup, pa koji su analizirali, da kažemo, teme, pa daju neke argumente, pa daju predloge, amandmane, recimo, kad se donose zakon, to on u principu ni naša javnost ni ne primeti. Da, i hajde da zajedno pogledamo još jedan prilog. Što pričamo o Ćuti, on je znači već pobedio. Da, da, potpuno. Znači, čemu dajemo toliko pažnje, znači on je uspeo da privuče pažnju, da drugi mediji to komentarišu, neko će na nekoj drugoj televiziji možda imati simpatije prema njemu, neko će ga kritikovati, ali pričamo o Ćuti. A Ćuta ne zaslužuje toliku medijsku pažnju, ja ne vidim šta je on to rekao ili uradio u svojoj političkoj karijeri da bi to, ne znam, zavređivalo neku naročitu pažnju. Jasno, da. I hajde da zajedno pogledamo kako je za vreme sednice traženo od predsjednice Ane Brnabić da izrekne opomenu ministarki Đedović. Ona je to i uradila, pa hajde da pogledamo. U pravu ste, hoću da opomenem ministarku Đedovića koja je rekla da je kum Dragana Đilasa prodao zemlju, nije najbliži saradnik, je prodao zemlju Rio Tintu za neverovatnih 717.000 evra. Ja mu čestitam, to je zaista bio dobar posao za njega, ali nije okej što je posle tražio da mi to nacionalizujemo i vratimo da bi prodao ponovo. I što se tiče gospođe Ane Brnabić, tokom predsedavanja Narodnom skupštinom
zaista je imala pune ruke posla. Kada to kažemo, mislimo pre svega na ponašanje pojedinaca, ali pre svega Ćute, o kome god da možda ne želimo da razgovaramo i pogrešno je pričati neke stvari... Ne, može zaista... o tome, ali ne treba baš previše mu davati prostora. Da, zaista neke stvari zaslužuju priču kroz tu prizmu da nešto tako ne treba, da nije dozvoljeno, da ne sme, da je nekulturno. Iz tog konteksta je zaista neophodno pričati i objašnjavati građanima šta je sve izbor. Je li tako? Da. Sa druge strane, da li je upravo ovakav metod ponašanja, kao što smo imali prilike da vidimo u okviru samog priloga, zaista najbolji i najbolje rešenje u datoj situaciji? Zato što toliko ima dvostrukih aršina, kao što je iznosio i sam gospodin Goran Vesić tokom svog izlaganja. Pa, nažalost, politika je puna dvostrukih aršina. Bilo da vidimo kako se Zapad odnosi prema nama. Kaže, mi štitimo teritorijalni integritet Ukrajine, ali ne priznajemo teritorijalni integritet Srbije. Znači, u jednom slučaju jedan princip važi, u drugom ne važi. Da, njihovi su takvi interesi, interesi su važniji od principa i oni dovode do dvostruke aršina na svim nivoima, od lokalne politike, u nekoj opštini gde mogu da uđu u koaliciju i stranke koje su na nacionalnom nivou najzavađenije, ali na lokalu dva prijatelja, kuma ili ljudi koji imaju slične interese mogu napraviti koaliciju. Znači, a mogu pri tome oni da i pričaju kao što pričaju njihovi, da kažemo, šefovi jedni protiv drugih, to jest da oni kritikuju neku vlast ili prepucavaju se opozicijom ili tako dalje, a na lokalu da prave neke svoje političke kombinacije. Znači, nažalost, politika je takva. To je realnost. I mislim, treba naravno suočavati ljude koji su u politici sa tim dvostrukim aršinima, ali ne možemo baš previše od njih da očekujemo. Sad, jer neko je u sukobu u nekim izborima sa nekim, posle toga možda oni prave koaliciju. I onda naravno da vi kažete njemu, pa vidi ti si pre pola godine govorio to i to njemu, a sad eto vidim zajednost u koaliciji. Ha, to je politika. Nažalost, od nas ima toga previše i to deluje sve ovako nušićevski. I meni je bilo jako, tako da kažemo, simptomatično kako to sad funkcioniše kod nas politika. Dolazi Scholz, je li tako, Nemačka, velika delegacija, ozbiljna, nikada ovako nije bila tu. Znači, to su ljudi koji vode Nemačku privredu. I oni traže litijum. I to je od vitalnog interesa za Nemačku da dobije litijum, to jest i baterije, za svoju autoindustriju koja treba da pređe na električne automobile. Znači, treba se desiti elektrifikacija. I ako to Nemačka ne uradi, ako ne nađe dovoljnu količinu baterija ili sirovina litijuma, odneće pobedu kineska autoindustrija ili neka druga. I znači, to je jako bitno za Nemačku. I sad naši zeleni, koji su vezani za nemačke zelene, šta sad rade? Oni malo kao organizuju proteste, pa kao Ćuta ili ne znam, kao oni bi da se vide sa Šolcom, iako Šolc neće njih nešto ni da primi, pa bi onda oni će njemu reći da on ne treba da kopa litijum, što je priča onako za malu decu, neće oni ni biti u prilici da pričaju sa Šolcom, a i da su u prilici da pričaju sa Šolcom, oni bi naravno rekli mi podržavamo vađenje litijuma ovako među. Jel dobijaju novac ili podršku ili šta god i od pre svega nemačkih zelenih koji su, da kažemo, nekako mentori domaćih naših zelenih. Jasno, da. Jer... I sad oni zbog javnosti mora kaže mi smo protiv kopanja litijuma, mi ćemo organizovati proteste, a kad sednu s Nemcima kažu ok, ali morate i nas razumeti, moramo zbog naroda da se vlasi ne dosete. Da, a sa druge strane ovaj razgovor smo i počeli sa tim konstantnim pretnjama iz Sarajeva, pre svega mediji Slobodna Bosna. Ja bih i ovaj razgovor završila u tom manijeru, shodno najnovim informacijama
Dakle, privreda u Bosni i Hercegovini, to je jedna od najsvežijih vesti na našem portalu informer.rs. Privreda u Bosni i Hercegovini preti da zapadne u ozbiljne probleme, dok se njeno rukovodstvo istovremeno bavi Srbijom i predsjednikom Aleksandrom Vučićem. Naime, od ukupnog obima vrednosti izvoza iznosi 8,2 milijardi maraka i manje za 8,18%, dok je uvoz u Bosnu i Hercegovinu iznosio 14,30 milijardi maraka i veći je za 3,07% u odnosu na isti period 2023. godine. Dakle, ovi podaci govore o tome u kakvom stanju se nalazi pomenuta država i da joj privreda klizi u propast, a govori o tome da se ne bave dovoljno svojom državom i da su svu snagu usmerili protiv Vučića i Srbije. Svedoci smo svakodnevnih napada od strane rukovodstva BiH, te da toliko snage ulažu u napore da podignu svoju zemlju, koliko ulažu u napade na Srbiju, govore navodni podaci koje smo i izgovorili. Dakle, potpuno su drugačiji i bili bi drugačiji da se, dakle, više napora ulaže u samu Bosnu i Hercegovinu, dok klize u ozbiljne privredne probleme u Bosni i Hercegovini koriste huškačku retoriku kako bi zamaskirali kolaps u kom se nalaze. Koliko je važno raskrinkavati ovakve zle namere? Ne samo zle namere, nego to je jedna čitava politika i strategija zasnovana na antisrpskom narativu, na propagandi kojoj su Srbi genocidni, na propagandi u kojoj Srbija treba da plati ratnu odštetu, propagandi u kojoj Republika Srpska treba da nestane, valjda i Srbi da se iseli iz Bosne i Hercegovine. Šta se zapravo dešava? Pošto je Bosna nefunkcionalna država, ona ne funkcioniše na centralnom nivou, postoji blokada institucija, Hrvati su nezadovoljni, Srbi su marginalizovani na federalnom nivou. Imamo državu koju gore prihvata samo jedan od tri naroda. Znači, samo Bošnjaci, Hrvati i Srbi jedva da navijaju. Hrvati navijaju za Hrvatsku, recimo. Nikad ne navijaju za Bosnu. Srbi iz Republike Srpske ne navijaju za Bosnu, navijaju za Srbiju. Kad se igra neki, ne znam, sportski meč. E sad, oni zbog tog kolapsa te države, koja postoji, ona bi se raspala da je ne drže sa strane Zapad, da kažemo, uslovljavanjima, ucenama i prema Srbima, ili čak i prema Hrvatima. Ona bi se raspala. I onda oni moraju pronađu neprijatelje u Srbiji da bi objasnili svojim ljudima zašto je funkcioniše država, zašto je male plate, zašto propada privreda. I onda šta kriva je Srbija? Mi ćemo tražiti, kako ćemo bolje živjeti, tražit ćemo odštetu od Srbije. I onda priča o genocidu isto im služi da vrše koheziju svog biračkog tela, da ga ujedinjuju oko te priče o genocidu u Srebrenici. Ako ne znate šta da radite, izmislite neprijatelja. Da. To je zapravo... I sa tim zaključujemo ovaj razgovor. Hvala vam mnogo na gostovanju i što ste bili gost televizije. Hvala vam što ste pozvali. Uvek. Poštovani gledalci, vreme je za naš redovni segment Kolegijum. I da, sada je taj moment kada ja mogu da napustim studio. Malo sam poranila ovoga jutra. 10 sati i 33 minuta. Želimo dobro jutro našim kolegama. Petre, prepuštam ti palicu. Hvala puno, drago koleginice.